International Billionaire Team Sedani Polka, Dragana i Stojan Đupić. Gdje si, Čelavi? Gdje si, doktore? Dobar dan svima iz Bosne, Srbije, Crne Gore. Odakle god vas ima, napravit ćemo najbolji seminar ikada, jer ja sam u jako dobrom stanju, želim da vi budete u takvom stanju dok budete slušali ove informacije. Ono što sigurno znam, jeste da ako sad napravimo jedan pokretački entuzijazam, svi vi, bolje ćete čuti sve ono što vam budem pričao. Tako da voleo bih čisto malo da se zagrejemo pred svakom fizičkom zagrevanju, gdje ljudi prave grešku pred mentalni trening, ne naprave zagrevanje, još uz to ako bude upaljen TV, možda budu još neki aparati, telefoni, pored vas, totalno će vam fokus biti rasut i nećete imati ono što želite nakon ovog seminara. Ono što hoću da uradim jeste da se zahvalim Foodi, da se zahvalim svim liderima iz Bosne i Hercegovine. Razumemo koji je cilj i rezultat koji ja želim nakon ovoga STS-a. Znači, vi mene sad svi slušate, međutim, šta je to što ja želim da čujem od Stojana, Pere, Žike, nebitno je. Znači, koji rezultat želim posle ovoga? Da li želim da budem bolji, da li želim da imam bolju produkciju, više klijenata, više distributera? Šta je rezultat onoga što ja radim? I ono što ja svaki dan kada ustanem, postavim sebi pitanje koje rezultate želim danas. Jer rezultati su oni koji razlikuju ljude danas u svetu. Znači, svi ljudi danas imaju akciju. Znači, danas imate jako puno distributera koji svi imaju akciju, ali nemamo svi iste rezultate. Tako da, po tim rezultatima nas ljudi razlikuju. Jel? Znači, neko može da je završio fakultet, međutim u Herbalife-u nema rezultate kakve bi želeo. A neko nije završio ni fakultet, ni nikakav kurs, a ima bum rezultate zato što ima sjajan uticaj kod ljudi s kojima se druži, da li s njima u kontaktu i ostalo. Tako da mislim da za početak ono što želim da svi uradite, da na vrhu papira na kojem pišete ili sveske napišete koji rezultat želim od današnjeg seminara. Jer ako budete znali šta tražite, šta želite, to ćemo i naći. Ono što razdvaja običnog čoveka od malo boljeg je fokus. Znači, na šta ću se ja fokusirati u ovih 40-45 minuta, šta je ono što želim da čujem, jer ja ću pričati. I u toj mojoj priči vama će samo onako, to je rečenica koja mi treba, to je reč koja mi treba, to su ljudi koji meni trebaju. Znači, u vašoj glavi će sada da se upale male stanice koje će da se povezuju, da ne ide sad malo više u dubiozu. Znači, bukvalno vaše stanice su kao ova dva prsta i bukvalno u ovom mom seminaru će postojati reč ili rečenica koja će ih spojiti. I rodit će se nova ideja i ta ideja može da vam promeni bukvalno sve. Evo, ja ću ovdje, ja sam napisao nekih 10 tačaka, Dragana je možda spomenula na supervizorskom treningu. Ono što znam jeste da je prva tačka, dovedi se u najbolju formu. Znači, u fizičku formu, u mentalnu, duhovnu, društvenu. Znači, ja ću sada reći o te 4 stvari šta to znači. Znači, mi radimo u poslu privlačnosti. Znači, svaki posao privlačnosti traži odličan fizički izgled. Znači, vi danas imate puno i ljudi koji rade neke druge poslove. Međutim, kada vidite čovjeka prvi put i ako vam na prvu loptu, na taj fizički izgled ne legne, neće biti dobra saradnja. Tako da, fizička forma je zakon i to treba da bude aspekt vašeg života. Znači, to treba da bude nešto što ja živim od 0 do 24. Ali još bitnije je da to razumete kao deo vašeg stila i za posao. Kad god izađete iz kuće, probajte da budete u najboljoj formi. Ja radim trening svako jutro, bukvalno od 5:30 do 6:30 i taj trening meni daje sigurnost, taj trening mi daje drive. Ja se napunim, malo dižem tegove, malo radim, znači podignem svoj rad srca i kada ja izađem u dan, ja sam u top formi, meni ne može niko ništa, ok? Jer korona je danas, međutim kada korona prođe, doći će i ostale neke životne korone, ali ako ste vi u formi, vas ne zanima šta je napolju, vi sijate i ono što radite, privlačite druge ljude koji žele ono što vi imate. Znači, ja ljudima ne mogu da dam ono što ja nemam, ali ako ja imam super fizički rezultat, to je ono što ja mogu njima da dam. A to je ono što je Herbalife. U Herbalife-u sve jednostavno. Znači, ja jedem proizvode, ja imam rezultat, tek onda idem ka drugim ljudima. Međutim, ono što se dešava,
postoji jedan zakon u prirodi, on se zove zakon uobičajenog. Nama, na primjer, ovdje ima dosta distributera koji su već možda napravili rezultat, ali stoji im posao. Zašto? Desio se zakon uobičajenog. Vi ste napravili rezultat i niste krenuli dalje da pravite još bolji. Ok, to se zove standard i postavljanje novih standarda. Zamislite da je Đoković ili, na primjer, Ronaldo, kada je napravio neke super stvari, stao tu. Sigurno je stao u jednom momentu, aha, ali ko ja hoću da budem, šta ja želim da radim, i odmah se prebacio na sljedeću frekvenciju i ajde da postavim neki novi standard, da ubacim nešto u svoje vežbanje, da osvežim, da možda i promenim trenera. Znači, to su stvari koje treba da uradimo. Ništa se ne podrazumeva. Vaša fizička forma se ne podrazumeva. Onda, s druge strane, mentalna forma. Kažu mi ljudi, kad smo počeli Herbalife, nemoj puno čitati knjige, ući ćeš u nekog mislioca. Sad ću vam nešto reći. Treba da čitate knjige. Ali svaki dan pomalo. Jim Rohn je rekao, 30 minuta svaki dan. Preskoči obrok, ali nemoj 30 minuta svoje knjige. Ok, zašto ovo radimo? Pazite, danas više nego ikada ispred smo televizora, mobilnih telefona i svega. Znači, imamo desnu i levu hemisferu mozga i mozak, i opet ću vam reći, kao ova dva prekidača, ok. I mozak ne radi na istim frekvencijama kada samo čitamo ili samo gledamo. Zato je bitno čitanje. Znači, mi razvijamo svoje moždane vijuge. Mi razvijamo bolju verziju sebe. I zašto? Ako svaki dan čitam, ja onda palim svoju imaginaciju. Kako mogu da maštam? Znači, vi kada čitate i kada zatvorite oči, vi sklapate filmove i slike u vašoj glavi. Dok ja gledam telefon, ja samo vidim sliku. Ok, i zato je bitno da čitate, zato što kad sretnete novog čovjeka i krenete da pričate s njim, ako vam kaže neke ključne reči ili rečenice, vi ćete sklopiti sliku oko njega i znati šta može da izvučete iz njega. To se zove potencijal. Ja se sjećam, na primjer, evo, Vlada Bukvić, jedan od mojih najboljih drugova, jedan od ljudi u mom timu koji pravi najveći posao, sjećam se kad sam ga upoznao, ja sam tada i dan danas čitam svaki dan pola sata, ali kad je rekao par stvari, kliknulo mi je, rekao sam, wow, to je to, znači on može da bude novi superstar. Onda sjećam se, evo, Siniša Jeftić i cijela ekipa iz Bijeljine. Znači, čuo sam neki par stvari, sklopio sliku u svojoj glavi i desile su dobre stvari. A zato što sam čitao svaki dan, pola sata. Nisam se ubio od čitanja, ali svaki dan. To je ta mentalna forma, duhovna forma. Ne znam u šta verujete, ali sve oko nas je energija i tu energiju treba da zaštitite, a treba isto tako i da je podižete. Ja ću vam samo reći nekih par rituala koje ja radim. Ja svako jutro zamislim da sam sav od blata, uzem ono jednu krpu i dobro se okupam i tako smatram da sam zbacio sve terete, sve loše reči, energije koje su na meni. Jer ja u toku dana sigurno dobijem 10 ne. I svako to ne se zalepi za mene, i ja gledam kao da sam prljav i samo se dobro okupam, znači voda spere sve, ja sam čist, sa čistom energijom i ulazim u dan. I četvrta stvar, društvena forma. Šta znači društvena forma? Probajte na nedeljnom nivou da upoznate od 4 do 7 novih ljudi. Znači, to je bukvalno svaki dan jedna osoba. To je društvena forma. Ako ne upoznajete nove ljude, ako se ne družite s novim ljudima, vi ste limitirani sa znanjima koje imate. Tako da, svaki čovjek zna barem jednu stvar bolje od vas. I nemojte biti najpametniji. Znači, svaki čovjek zna barem jednu stvar bolje od vas. I pazite, ako se budete zadržali samo na ovoj prvoj tački i nju najbolje naučite, budete u top formi fizičkoj, mentalnoj, društvenoj i duhovnoj, ja vam garantujem da će narednih 90 dana do kick-offa u Bosni biti najbolji 90 dana ikada. Jer ja ću vam nešto reći, koliko god vi ovaj posao da razumete ili ne razumete, ovaj posao se dešava u 90 dana. Ja sam na početku svojih prvi 90 dana dao maksimalnu akciju i u tih 90 dana sam imao 500 volumena, 50 volumena i 47 volumena. I četvrti mjesec, kada sam završio plan 90 dana, sam napravio 10.000 volumena u jednom mjesecu. Zašto? Radio sam plan 90 dana. Šta znači raditi plan 90 dana? 90 dana, 90 minuta, jedna aktivnost. Koja aktivnost? Pozivanje ljudi.
Znači, ovdje neće pobediti najbolji, neće pobediti najbrži, ovdje će pobediti osoba koja svaki dan dosledno se stavlja u najbolju formu. Za koliko ćete to raditi, ja ne znam. Ja to uglavnom uradim ujutru i onda u toku dana tražim deo dana kada ću 90 minuta, svaki dan ovih 90 dana da pozivam ljude. Ok, i to je ono o čemu danas treba da pričamo. Druga tačka. Kaže, sanjaj i ciljaj na veliko. Ja da nisam sanjao i ciljao da će jednog dana moja supruga biti u Miami ili u Los Angelesu, kupiti mi ovaj sjajan dres, ja ne bi onda ni radio Herbalife, jer mnogo je bolje da radite Herbalife i bilo koji posao, ja vam ne pričam sad samo za Herbalife. Filozofija uspeha je ista u bilo kom poslu. Zašto? Zašto? Ako ne pravite velike i ne sanjate na velike stvari, čim se desi prva prepreka, vi padate. Evo, reći ćemo da je ova moja ruka, ok, ovo je cilj koji ja treba da napravim. I gledajte sad, ako vam je cilj mali i desi vam se prepreka, pazite kolika je prepreka. Prepreka je mnogo veća od cilja, a zamislite da ova tačka ovde sam ja koji gleda sve to. Pazite, ja svoj cilj sada ne vidim jer je prepreka mnogo veća od cilja. Međutim, ako je cilj jako velik, ako je jako, jako velik, pazite, i najveća prepreka neće ga zamagliti. Tako da, ono što ćete da dobijete s ovom drugom tačkom je možda i ključ, jer mi smo poslati na ovaj svet da imamo probleme. Čovjek i osoba koja nema probleme, znate svi gde. Ja sam imao isto velikih problema, međutim, to su sve blagoslovi. Ako ih tako gledate, to onda nije problem, nego je dar koji ti je dat da napreduješ. I ako budete imali takav mentalni sklop, neverovatne stvari mogu da se desu u vašem životu. Tako da, povećajte ciljeve, sanjajte na veliko i onda će vam svaki dan biti radostan. Ljudi vole da se druže s pozitivnim ljudima. Ja imam jedan san da na terasi moje kuće bude ceo moj tim i da moj mentor mi stavi pin president tima, da na toj istoj terasi dobijem i pin chairman's kluba i pin founder circle. To je moj san, vi napravite svoj san, ovo je nešto moje i nešto što ja svako jutro malo osvežim, setim se svih tih scena i onda jako krenem u dan. Tako da, druga tačka, sanjaj i ciljaj na veliko. Treća tačka, evo ovdje sam sve zapisao, ne plaši se. Ne plaši se, ovako sad kad kažete, lako zvuči, međutim, kada dobijete 10 ne u toku dana i kad treba da napravite 11. poziv ili da se vidite s osobom ili da i bili ste na shake party, izmerili 5 ljudi, svi 5 su rekli ne, jedan od njih je rekao da je to sekta, ne osjećate se baš ugodno, ali tada u stvari dolazi vaša ona forma iz prve tačke o kojoj smo pričali, tako da, moramo biti u formi da se ne bi plašili. Tako da, šta znači strah? Šta znači strah? Znači, mi nemamo strahove. To su samo stvari o kojima mi mislimo. Imate dva prirodna straha. Strah od zvuka, znači od velike buke, i strah od visine. Ovo sve je imaginarno. Znači, to smo mi napravili. Mi smo napravili te strahove zahvaljujući situacijama u našem životu. Tako da, na jednoj edukaciji sam čuo sa svog početka da 95% stvari o kojima brinete se nikad ne dese. Tako da, evo, moj savjet za sve vas. Koliko god loše da su stvari, verujte mi. Koliko god vi misli sad da su loše. Vi ste opet u boljoj situaciji nego možda 50% stanovništva na ovoj planeti Zemlji. Tako da, nemojte da brinete, nemoj da se plašite. 95% stvari o kojima sada u ovom trenutku brineš se nikad neće desiti. I ako to razumeš, pa ti si wow. I još jedna rečenica koju sam čuo za ovu frazu, ne plaši se. Ako se desi neki mali problem, samo postavi sebi sljedeću rečenicu. Da li će ovo biti bitno za 5 godina? Meni su se dešavale situacije, mogu da ih nabrojim na 22 noge, zato što nemam prstiju dovoljno da stavim sve svoje situacije i probleme. Ali ja sam samo sebi rekao, će ovo biti bitno za 5 godina? Ne. Idemo dalje. Će ovo biti bitno za 5 godina? Ne. Idemo dalje. Kad je prošlo 5 godina, kad sam dobio život koji sam stvarno želeo, stvarno sam vidio da oni strahovi s početka nisu bili bitni. Tako da, eto, tačka broj 3,
Ne plaši se, nema šta da izgubiš. Ulažiš u hranu, 500 volumena, 1000 volumena od kupiti. Pa kakav je tu rizik? Nema te čega da se plaši. To je kao da ste otišli uzeli veću količinu hrane u mikromarketu nekom tu vašem komšiluku u Bosni, u kojem apsolutno nećete dobiti ništa. Da dobijete barem popust i istu tu robu možete da distribuiraš i da neko napravi super rezultat sa tim. Tako da, nemojte da se plašite. Ti koji ovo slušaš, koji si se zavalio u stolicu, ustani sad i reci sebi, ne plašim se ničega, 95% stvarima o kojima brinem, se nikad ne plašim. Ne plašim se ničega. Četvrta tačka, svaki dan budi inspirisan od najboljih. Ja, moja jutarnja rutina je da svaki dan slušam Kobe Bryanta Mamba Mentality. Mi imamo jednu grupu koja se zove Mamba Mentality i u taj Mamba Mentality može da uđe samo Active All Team. Jer Active All Team je Mamba. Šta znači Mamba? Šta znači Mamba Mentality? To znači da svaki dan probam da budem bolji nego juče. To nije lako, jer u stvari tako nikad nećete ući u zakon uobičajenog. Jer zakon uobičajenog se jako lako desi. Daću vam primjer. Ako ste zarađivali 200 evra i krenete da zarađujete 500 evra, vama je 500 evra, wow! A nakon 6-7 meseci, vama će 500 evra postati uobičajeno i prosek. Zato je bitno da učimo od najboljih. Mark Hughes, Jim Rohn, svaki dan. Ja volim Mamba Mentality, volim LeBron Jamesa da slušam, volim košarkaše, iako sam igrao ceo život fudbal, zato što to me tako nekako nabrije i da mi neki dobar drive za čitav dan. Znači, njih dvojicu volim da slušam, LeBron James i Kobe Bryant. Zašto? Mamba mentality, jel? Znači svaki dan da dam 1% bolje od sebe, znači oni su igrali košarku, zakucavali, šutali, ja igram herbalaj, znači klijenti, distributeri, koliko analiza, koliko volumena, koliko ljudi sam pomogao, koliki ček sam dobio, ako neko diže tegove, digneš 100 kila, ajde probaj da digneš ček od 10.000 dolara ovaj mesec. Ajde probaj da imaš ček od 300 dolara, ajde probaj da imaš ček od 500 dolara. Builduj svoje čekove, nemoj samo da builduješ tegove. E to je Mamba mentality. Mamba mentality da budeš bolji u svakoj stvari koju radiš. I za mene je Herbalife najbolji Mamba mentality. Zašto? Imam jako puno stvari u kojima mogu biti bolji. Mogu biti bolji kao ja. Mogu biti bolja osoba, čovek, otac, suprug. Ja sam sam sebi najbolji klijent, jel? Broj 2, mogu da imam najviše konzumenata. Broj 3, mogu da imam najviše promotera u svom timu. Broj 4, koliko imam supervizora u svom timu. Broj 5, koliko imam vol timova u svom timu. Broj 6, koliko imam get timova u svom timu. Broj 7, koliko imam milioner timova u timu. Nemam ga još, napravit ću ga. Ok, statistika je sve. Određeni broj get timova mora statistički da postane neko milioner tim. Određeni broj milioner timova mora neko da postane prezident tim. Igrajte igru svaki dan. Znači, ja svaki dan gledam da budem inspirisan od najboljih, gledam da se okružim sa najboljima. U jednom trenutku sam video da samo ja dajem neke savete. Onda sam skonto, čoveče, ajde ti nađi svog mentora, ajde vidi ko su ljudi koji su bolji od tebe. Tako da, družim se sada trenutno sa dvoje, troje ljudi koji su mnogo, mnogo uspešniji od mene, ali možda ima i fali neke stvari koje ja imam. Tako da, našao sam način da i drugi ljudi vide šta ja radim, a ja dobijem nešto što meni treba. Tako da, ja sam inspirisan s nečim, a oni takođe. Tako da, probajte da nađete načine da svaki put budete inspirisani. Broj 4. Koristi, nosi, pričaj. I ja ću dodati na koristi, nosi, pričaj još jednu stvar, šeruj. Znači, probajte da šerujete i pričate priče drugih ljudi. Herbalife su priče. Herbalife je jedan neverovatan book, jedna knjiga priča. Šta mi volimo deci da pričamo pre spavanja? Pa priče. Verovatno puno od vas će na kraju seminara čuti našu priču, ali to je samo jedna od puno Herbalife priča. Koristi proizvode. Kako? Kao svoj najbolji konzument. Jako je bitno za ovu prvu stvar koristi. Kako? Dosledno, istrajno i disciplinovano svaki dan. I onda će ti proizvodi dati najbolji mogući rezultat. Ok, kako počinješ jutro? Voda, aloja, čaj,
ako hoćeš ubaciti kašikicu vlakana u njih, onda posle shake, može drink mix, može vlakna još dodatno, ubacite, evo ja ću vam dati jedan super savjet, ubacite borovnice, borovnice su neverovatna biljka, kažu da divlja borovnica može da raste na zemljištu koje je bukvalno zapaljeno, znači zapalite nešto, stavite borovnicu, one niknu. Tako da borovnica ima super informacije u sebi, znači svaka biljka, svaka životinja ima kod ili informacije koje nam daje. Ako napravim najbolji šejk, ubacim ove hladne, zaleđene borovnice, kažem sebi da sam najbolji, super stvari će se desiti. Ok? Nosi, evo ja nosim brand, danas sam po gradu išao u ovom dresu, nazad piše Ibrahimović. Šta su ljudi videli? Videli su Herbalife Nutrition. Iako ne konta, video je, čuje negde, proći će video me. Znači, ljudima vi stalno ćete biti u glavi, tako da... nosite brand i slikajte se, stavljajte na svoje storije. Znači, ljudi ako ne znaju šta vi radite, kako će kupiti neke stvari od vas? Znači, šerujte, pričajte, konzumirajte, ok? Koristi, nosi, privlači. Šta znači privlači? Znači, mi nikad nećemo dobiti ljude koji su... drugačiji od nas. Znači, mi ćemo uvek dobiti ljude koji su slični nama, jer mi u stvari vidimo u drugim ljudima ono što mi imamo u samima sebi. Znači, svaki čovek je ogledalo vas samih. Znači, ja mogu da vidim u ljudima dobro, mogu da vidim u ljudima i loše. Znači, ali zašto nam neko privlači? Kada pričate s ljudima, trebalo bi koristiti nosi pričaj, ali... pričaj i gledaj u osobi ono najbolje. Jer to je onda privlači. Kapirate? Ako ja samo pričam i ja to ne osjećam, ništa se neće desiti. Znači, ključ je u osjećaju. U osjećaju je ključ. Zašto vam ovo govorim? Imate dva načina da gledate utakmicu. Imate da gledate utakmicu iz vaše sobe i možete da gledate utakmicu sa stadiona direktno, da osjetite navijače, buku, igrače, da vidite trenera, sve. Znači, koji je osjećaj? Nije isti. Isto tako i kad pričate sa čovekom, on to osjeti kako vi pričate sa njim. Tako da, evo, moj savjet, pričajte s ljudima i gledajte ono najbolje, najbolje u njima. Broj 6, dokumentuj sve. Ne radi ništa iz neke rutine, znači stalno nešto osveži, počne izazov, počne ovo. Ja sam sad počeo neki izazov da se kupam s hladnom vodom i da dokumentujem na svom Instagramu. Ja znam da to nema veze s Herbalife-om, ali baš zato što nema veze s Herbalife-om, neki ljudi će krenuti s tim i ja ću onda, da li znaš, da li si, znači krenut ću priča o Herbalife-u na kraju. Znači, dokumentuj sve, probaj sve da dokupa bolje, pazite, danas više nego ikada raste industrija zabave preko TV-a i društvenih mreža. Znači, daj bolje da gleda da moj dokumentovani život, koji ima neku svrhu, ima cilj, pomaže ljudima, nego da gleda tamo neki koji se skidaju po ceo dan na TV-u, da li neko nekog opsovao i ko je šta kome rekao. Ok, zato treba sve da dokumentujete. Dokumentuj šta si jeo i šta si pio i kako si trenirao i svog novog klijenta i šta si, ma sve dokumentuj. Ok, jer ako dokumentujemo dovoljno dugo, mi ćemo privući ljude, jer treba od 7 do 12 puta da nekog bocnemo da bi se njemu primila informacija. Znači, ranije u marketing s nekim strategijama, ste 2 do 4 puta trebali nekom nešto da kažete, ta osoba kupuje vaš proizvod. Danas od 7 do 12 puta osoba mora da vas vidi, čuje ili negde i vidi i čuje zajedno, da bi nešto kupila. Broj 7. Ostani na svom putu. Ostanite na svom putu, nemojte da se frustrirate tuđim napretkom. Vaša priča je vaša priča. Ja znam da ovo sad zvuči kao kliše, nemoj se upoređivati s drugima, gledaj samo sebe. Da? I onda sutra neko izbaci promociju na Facebooku, na Instagramu, kako je neko napredovao koga ti znaš i ti da poludiš. I kažeš, čoveče, pa ja ga znam, pa 10 puta sam bolji od njega. Međutim, nije baš tako, jel? Znači, ti imaš svoju priču, ti moraš da naučiš svoje lekcije. Zapišite, svako ima svoje lekcije. Nečije su teže, neke lakše.
On je možda sad napredovo brže, ali to u konačnici nekog vremena i prostora ne znači da će on biti bolji i uspešniji. On je možda napredovo na marketing planu, ali vi imate bolju porodicu, bolji emotivni uspeh, bolji fizički rezultat. Znači, ali trudite se da imate ovaj Mamba mentality i da napravite stvari najbolje moguće za vas i u poslu. Tako da, nemojte se upoređivati sa nikim, probajte da živite svoj život, svoju priču, kako ćete to da radite, tako što ćete imati tablu svojih snova i svojih ciljeva koji ćete svaki dan da gledate i onda ćete biti opsednuti slikama vašeg života. I onda kad budete videli tuđe slike života, neće vas frustrirati, nego ćete se čak i radovati. Okay? Jak fokus na sledeći događaj. Mislim u poslovnom smislu da je ovo možda sad kad bi me pitali od svih ovih tačaka, jer kaže jak fokus na sledeći događaj, onda moram biti u top formi. Onda moram i svaki dan da budem inspirisan od najboljih. Onda moram i da sanjam i ciljam na veru. Onda moram i da se ne plašim. Jer fokus na sledeći događaj je bomba. Jer evo, ovo je sad seminar, ja sam pozvao takođe svoje goste i možda i neke promotere da slušaju ovaj seminar. Zašto? Zato što je ovo prvi sledeći. Sledeći seminar, onda ćemo svi zajedno zvati ljude na taj događaj, jer nikad ne znate ko će koga inspirisati i nikad ne znate koga ćete dovesti i nikad ne znate koga će te pokrenuti. Tako da mislim da ovaj jak fokus na sledeći događaj je ključ, a vaš fokus u narednih, ja imam fokus na dnevnom nivou, to je nekih 10 prezentacija, imam fokus na sedmičnom nivou i imam fokus na mesečnom nivou i na 90 dana i godinu. Znači ja sam tako podelio i plan za 5 godina. Znači moj fokus za plan od 5 godina, ja sam već jedan plan od 5 godina uradio, poslao sam milioner timu 5 godina, malo sam odmarao, imam neke odmore, malo duže, malo kraće i sada sam prošlog septembra odlučio da krenem u novi plan 5 godina i zaboravio sam na sve ovo što sam napravio pre. Znači, bez obzira koliko ja ček imam, koliko zarađujem, ja neću da živim od stare slave i ja sam napravio svoj novi plan od 5 godina. Evo sam, plan od 5 godina se završava, znači, 2024. Sad je 2020. Evo, u prvoj godini sam dobio 3 nova supervizora prve linije, jedan od njih je Vol Team i ovaj mesec ću dobiti još 5 novih supervizora prve linije. Ajde da uzmemo, evo, u prvoj godini da sam dobio 8 supervizora prve linije. Ako ja to budem uradio svakoj godini, ja ću imati 40 supervizora prve linije. Dodatih na posao koji već sad imam. Šta vi mislite, da li ću ja biti prezident tim? Šta mi znači ja biti Chairman's Club? Nema veze što sam ja ispod toga iz Srbije, malo mesto, Gajse Kupus. Koga to briga? Statistika, zapišite. Brojke ne interesuje gde živite, ko ste i šta ste. Ok? Iznad nas su zakoni. Znači vi ako bacite gore blato, blato će i da padne. Neće pasti i sat od 100 evra. Ok? Znači, život funkcioniše po principu šta daš, što ćeš da ih dobiješ. Ja dajem akciju, život mi daje rezultate. Ja? Tako da je jako bitno da imate ovaj plan od godinu dana, 5 godina, da bi imao 8 supervizora godišnje. Znači, ja treba da izbacim supervizora na mesec i po dana. Da bi dobio supervizora na mesec i po dana, ja moram u mesec i po dana da imam ukupno 10 distributera u jednom grozdu. Ok? Da bi dobio 10 distributera, ja moram da imam oko 30 konzumenata u svom grozdu. Ok? Da bi imao 30 konzumenata, moram da imam 300, ja napravim otprilike da imate, znači plan 90 dana, znači da imate nekih 300 prezentacija. Šta znači prezentacija? Za mene je najbolja prezentacija kada pokažete nekom svoju sliku pre i posle i bilo bi još idealno da ga izmerite, jer kad se čovjek izmeri, onda tu nema Herbalife loš, Herbalife ovo, pusti ti sad Herbalife, ti si se izmerio, ovo su tvoji rezultati, hoćeš da popredaš, nećeš. Sad daćeš ti s Herbalifom ili ne, to je samo jedno od rješenja, ali ako si ti zdravog uma i bistre i bistrog, ti ćeš nešto menjati, vidjet ćeš koliko ovdje ima dobrih rezultata. Deveta tačka, kvalifikujte se za sve.
Ja sam kao novi distributer video promociju Brijuna. Znači, ja sam potpisao licencu, znači, 9. To je bio 12. decembar. 12. decembra sam potpisao licencu i ja sam u decembru video da ko napravi do aprila 20.000 volumena ide na Brijune. Ja nisam nikad bio na moru, želeo sam da Dragana i ja odemo. Ja sam u 4 meseca kao novi distributer napravio 20.000 volumena. Zašto? Zato što mi je to neko rekao, kaže kvalifikuj se za sve. Moj mentor Igor Meleh nam je rekao kvalifikujte se za sve ako želite da napredujete. Ja sam želeo da napredujem i kvalifikovao sam se za sve. Tako da probajte da date sve od sebe da se kvalifikujete za sve. Šta znači sve? Kvalifikujte se za supervizor ako niste još supervizor. Kvalifikuj se za Vol Team. Kvalifikuj se za specijalnu večeru koju je napravio tvoj mentor. Kvalifikuj se da budeš u prvom redu na STS-u. Kvalifikuj se da budeš VIP na sljedećem kick-offu. Kvalifikuj se da budeš VIP plus gala večera, plus, znači šta god možeš da se kvalifikuješ, kvalifikuj se. Evo, mi smo se kvalifikovali ove godine za odmore. Kompanija nas je platila ove godine, ja mislim, oko 6.000 evra u poklonima. I to smo baš dobili na ček 6.000 evra, zato što ove godine zbog korone nismo mogli da putujemo. Trebali smo da idemo na Tajland, dobili smo novac. Trebali smo da idemo u Ameriku, u Los Angeles na dodelu bonusa, dobili smo novac. Bili smo VIP na LDV-u, dobili smo novac umjesto poklona. Bili smo VIP na SE, dobili smo novac. Da li 6.000 evra pravi razliku u vreme korone? Ne, da li pravi razliku? Šta smo radili? Uzeo sam i 7 dana mom bratu, njegove porodici, moje porodici, moje mami, Draganinoj mami i tati. Uplatili smo 7 dana hotel sa 5 zvezdica i rekli pite, jete, radite šta hoćete, sve je plaćeno. To je osjećaj slobode i to želim svima vama. Tako da, to je onaj osjećaj kad se kvalifikujete za sve. I 10. tačka, pokaži svetu sve što gradiš. Znači, danas se sve dokumentuje, danas ljudi stavljaju na društvene mreže i gluposti i ne gluposti, ali ajde da mi budemo ta pokretačka snaga da ljudi vide ovo dobro u ovom svetu, jer verujte mi, napolju se dešavaju jako loše stvari. Reći vam samo jedan podatak, trenutno se u svetu potroši u antidepresivima, znači u prodaji 16,9 milijardi dolara se proda antidepresiva. Znate šta su antidepresivi? Ljudi ustanu i nervozni su i depresivni, a ne znaju zašto. I šta se desi? Popiju tabletu i misle da im je ta tableta rešila sve. Šta rešava depresiju? Rešava trening, zdrava ishrana, zdrave misli, a to će dobiti s malo čitanja. Povežite se s drugim ljudima. Znači, to su stvari koje mene izbacuju iz depresije. Okay? Znači, ja znam da puno ljudi je depresivno. Pazite, neka projekcija je da se tih 16,9 poveća na 21 milijardu dolara. Pa ako se 21 milijarda dolara proda antidepresiva, pa Herbalife-a treba minimum da se proda 100 milijardi, a mi smo tek na 8. Razumete potencijal ovog posla? Da li razumete koju mi moć pokretačku imamo? Da li vi znate šta mi gradimo? Da li vi znate kakva smo mi zajednica? Da, otiđite nekad u bolnicu. Ja odem jednom nedeljno, prošetam samo pored da vidim te ljude. Imam jednu rutu s koju šetam. Pogledajte te ljude. Pogledajte starije ljude koji imaju problema sa zdravljem. Pogledajte kako se muče. Pogledajte sve te ljude koji imaju probleme, koji piju lekove. I onda će vam biti jasno šta je naš posao. Ako vam ne bude nekad jasno šta je naš posao, ako budete demotivisani, ako nemate želju i volju da se pokrenete, otiđite na groblje, otiđite u bolnicu da vidite kako ljudi žive i kako su živeli. Ok? To je ono što mi želimo. Želimo da gradimo bolji svet. Ali taj bolji svet će se izgraditi od boljih ljudi. Kako se postaje bolji čovjek? Tako što ću da disciplinujem sebe koliko god mogu. Nemojte biti previše... Kako bi to rekao? Nemojte biti previše loši prema sebi ako nekad pogrešite pa da sebe kažnjavate. Ne,
nekad i oprosti sebi, nekad kaže ok, ovo je sad nagrada za sve ono što sam radio. Ja jedno nedeljno napravim nagradu, čitav taj dan se opustim, radim stvari koje ja želim, pojedem nešto slatko, pojedem parče pice, znači, ovo je bitno zašto, jer ako budete preki prema samome sebi, stvorit ćete sami sebi loš osjećaj, a loš osjećaj ljudi osete. Znate, znači, bitno je da na dnevnom nivou sami sebe opravdate, ali je bitno da imate disciplinu, jer ukus kolača nije isti ako se 7 dana pridržavam i onda nešto pojedem, ili svaki dan jedan kolač, pa onda u nedelju pojedem ga ponovo. Ja nemam osjećaj za slatkoću, jer svaki dan jedem slatko. Ja nemam osjećaj u ustima kad krene nešto da se topi. Ja nemam osjećaj kako je to kada se dobro najedeš i kada ti se prispava, jer se meni svaki dan prispava ako jedem slatko, jel? Znači, kada imate disciplinu, onda nagrada ima efekat. Kada nemate disciplinu, svakodnevne nagrade vas dovode u depresiju. Tako da sad možda i razmislite u kakvom ste vi stanju, da se osjećate depresivno, da se osjećate sjajno, da li možda imate potrebu da eksplodirate od snage i energije, i ako znate sami sebi da odgovorite na ova pitanja, to će vas pokrenuti iz ove stolice da ustanete i da pokidate narednih 90 dana. I evo za kraj ispromovisat ću naredni događaj i ispričat ću vam moju priču šta se meni desilo i šta može da se desi svakome od vas. Na svoj prvi kick-off, znači ja sam potpisao licencu u decembru, ali evo recimo da sam potpisao licencu sada. Evo, recimo, vi ste sada novi, potpisali ste licencu, svi vi ste potpisali sad licencu. I Fudo i bilo ko, sad svi ste potpisali licencu. I šta se dešava? Potpisali ste licencu, ja vam danas kažem da 90 dana, 90 minuta pozivate ljude. Ne može niko da mi kaže da nema vremena, da radi, deca. Znači, svako od vas može da nađe. 90 dana, 90 minuta pozivam ljude. Ok? E sada, ako to budemo radili svaki dan i kvalifikujemo se za summit, ja vam garantujem da ćete imati barem, ma vidite, barem na ono da si najloži, da te niko ne voli na svetu, imat ćeš 5 konzumenata. Ok, od tih 5 konzumenata, 1 ili 2 će otići na ovaj summit sa tobom. Nakon summita, vas dvoje ćete napraviti plan 90 dana. On radi plan 90 dana, ti radiš plan 90 dana. I vidjet ćete šta će da se desi. Ja ću svoju priču ispričati. Potpisao sam licencu u decembru, postao sam supervizor linijski za novu godinu. Kvalifikovao sam jednog distributera, to je moj kum Marko Beronja na summit. Otišli smo nas dvojica sami i moj mentor Ljuba zajedno s nama. Znači, bilo nas je troje u timu. Nas dvojica i moj mentor. Nakon toga, radio je svako svoj plan 90 dana. Na LDV sam poveo 12 ljudi. A na LDV možete da idete samo ako ste supervizori. Znači, ja sam postao supervizor i u narednih 90 dana Marko je dobio par supervizora i ja sam napravio par novih. Znači, to je bilo 12. Onda ovih 12 je napravilo 18, ovih 18 je napravilo 24, onda od ovih 24 nisu svi teli da rade plan 90 dana, ali ko je radio napravio je 30, pa onda 30 napravilo 50, pa sam postao geti, pa od tih 50 neće svi hteti, ali to vas ne interesuje. Statistika govori sve. Od tih 50, 30 je krenuo da radi plan 90 dana, onda ih je postalo 60 supervizori, onda ti 60 je napravilo 90, došla peta godina, 90 supervizora krenulo u plan 90 dana, napravio sam milioner tim. Milioner tim ste, napravite plan 90 dana, krenete u plan 90 dana, od njih 90 pravit će 50, ali vidite, od ti 50, ni ti 50 ne uradi plan kako treba, ali rade nešto. Od ti 90 ljudi rade plan 90 dana i u naredni godinu dana možda postanete prezident tim. Ja vam ovo govorim sve iz svog iskustva. Znači, vaš život može da se promeni u 90 dana. Sećam se da sam za novu godinu i taj januar kada sam trebao da idem na svoj prvi summit, znači nisam imao para za struju kući, ali sam imao proizvode. Nisam imao para za kartu do grada, ali sam imao proizvode. Nije mi bilo bitno ko će mi šta reći, jer sam imao kući proizvode. I kad imate kući proizvode, drugačije razmišljate. Jer nema nazad.
Imaš proizvode kući, moraš da ih distribuiraš. Moraš da budeš pozitivan, moraš da pričaš. A danas vi imate distributivni centar, naručiš šejk po šejk, kad ti hoćeš i ostalo. Ja i dan danas uvek imam jedan mali lager kući, da me uvek podsjeti da ti proizvodi treba da idu do nekoga. Ok? I sećam se da sam ti 90 dana s početka delio sam flajere, sećam se da je bilo jako hladno, stavio sam flajere u brisače od auta, stavio sam u zgrade, u sandučiće, delio ljudima, znači sećam da sam 31. decembra, kada su ljudi išli na dnevne žurke, ja sam delio flajere. Ja znam da možda ovo sad zvuči malo kao hard ono, nekome, ali sad ću vam nešto reći. Disciplina i rad koji danas imate će doći na naplatu za 5 godina. Moji svi drugari su tada bili u kafićima, veselili su se, a sad oni nakon 5 godina rade za istu tu novu godinu i to moraju da odrade i to imaju one kartice kad uđeš, kad moraš da izađeš, a ja zajedno sa svojom porodicom planiram najlepši odmor ikada. Tako da, u životu moramo da platimo cenu. Ta cena u Herbalife-u je jako mala u odnosu na druge biznise. Ja imam prijatelj, evo juče sam bio s njim na ručku, volim s njim da odem, ima svoju privatnu firmu, pravi nešto sa ležajevima. On je morao samo prošli mesec u opreme i sredstva, ona obrtna, i alate, uloži 20.000 evra. To se nigde ne vidi. On je morao zamislite da svako od vas mora da ulaže 20.000 evra. Ovde nemate ulaganja, jedino ulaganje ste vi sami. Znači ulažete u sebe proizvodima i edukacijama. Tako da nemoj da budete lenji, nemojte da uzmete ovu mogućnost zdravo za gotovo. Ako je meni mogla da promeni, može svakome. Ako vam neko kaže da se zasitilo tržište i da ne može niko više da uspe, pa pogledajte samo koliko ima frizerskih salona, pa kako nisu se svi zasitili. Ok, koliko danas ima YouTubera? Ranije je bilo samo gramofonska ploča, pa CD, danas imate YouTube, svako može da bude muzičar. Znači, mi danas živimo u eri tehnologije, iskoristite, probajte da nađete alat koji vama odgovara i 90 dana, 90 minuta dajte sve od sebe da povedete što više ljudi na kick off koji će biti od 22. do 24. januara. Ja vam ovo ne pričam slučajno, jer ja sam promenio svoj život tako što sam doveo samo jednu osobu, pa sam na sledeći doveo 12, pa 30, pa 50, pa ovaj kick-off ću da dovedem 1000. Ok, evo, toliko od mene, želim da se zahvalim svima vama koji ste odvojili svoje vreme, da me